Jedan od njih je neuništiv, držite zaključanim 6 sekundi, razvaljujete non stop, a drugi bukolo možda te eksplodira u sekundi. Ovo će biti najjači kombo ikad. Veliki pozdrav ljubitelji LOL-a, to jest to ću reći teški kreteni, dobrodošli u novu arenu, malo ćemo da se zaigramo. Prošli put sam ga izduvao na onom garenu, znači 3 od 3 poraza, zato je vreme sad za jednu pobedu i uzao sam nikog drugog do, po meni ovde jednog od najboljih heroja Warwicka, imamo Zeda. Znači damage zagarantovan, samo treba da ih počistimo. Samo treba da ih polomimo, znači odmah ćemo dati malo vision ovde. Ova nas puca, da li nju da bijemo ili koga, nemam pojma, čak ćemo malo Zeda, ima šta će onda uradi. Kakav ti je plan Zede, kakav ti je taktika, hoš pustit meni jedan ovaj. Ovaj sad uleteo tu, možemo njega da bijemo komotno, a može da ga ne bijemo, da vidimo, malo ga grickam ja. Njam njam, skinuli smo ga lepo. Dobro, možemo i nju, možda i ne moramo, okej, idem ja dole, tu idi Zede. Bravo, odlično. Ti to uzmi malo na healu i se vidio što me bije, majko. I to, bravo Zede. E, ja sam ga uzo. E, to, Zede sad je naš. To je to, ovu ćemo da firujemo. Sad i klev, ovog mora prvo da ubijemo. Dobro. Jel, umro, nije bacila ga! Čekaj. Please. Jao, majko, mila. Zede, imaš ga. Dobro, ovo će, nećeš ga, majici. Ja se healu. Kako je duaj ga mamicu ti, klošarsku, kako smo ih zvali, odličan Zed, ovo će da bude dominiranje, uvidi ovaj brand, ali je glup, nemojte stajati nikad u vatre ljudi, moji vatra pravi daleko 15 puta veći damage nego bilo šta drugo, ubio bi ga da nije stajao u vatri, jedimo da se ga je sredio. Tako da imamo dalje, da imamo šta ćemo uzeti ovdje, ovdje, attack supply, affinity, staking, burn, ovo nije loše, vengeance, massive increase damage omnimap, kad je ovaj umre, ne, banner of command, zapravo nije loše za Zeda. Ali ćemo da mi budemo jači, a ne Zed će se snaći. Moramo prevedemo neko naš jezik, znači ne može, argument, to ne znači ništa na našem jeziku. Zato će se lepo zvati Agregat. U brand kad me pogodi ovima, ček da ga dobijem. Tako. Sam odskočio lepo, nisam odskočio ni malo lepo, mora da nađem deo onaj drugi. Ili ima još jedan biljka, nema. Ovo ćemo ovamo. A, pogodi me smrad! I ovaj me pogodio, ovu smo izduvali ga, jako smo loše odigrali, nisam bio na sredini na vreme, ovaj realno nema mi toliko damage-a, da ovaj tanki, nema, ne mogu ja protiv brenda se bijem preveliki damage, previše smo tatični, tako da ovo je okej, nema veze, ali ne, sad smo mi najjači, sad kad ja kupim još, šta kupim čizme, realno ovi pucaju vežu, ovi pucaju vežu, ovi, da svi imaju neke CC-eve, tako da ću uzmem ove čizme za CC, i ućemo jedan Q, sad ja mislim da možda dobijemo sve, jer svi imaju jednog mekanog. Znači ovdje je mekan, pa ajde Galio, ovdje je mekan Asena, ovdje je mekan Brand, njih Zeda kulta, dobro i odradi sve, ja bacim ulti i to je to, mi ih imamo, brate, lagan posao. Sad se bijemo protiv Galije Warwicka, ovo će biti malo zeznuti, možda bolje bijemo Warwicka, ajde vidim. Znači bitno je samo da on prvi baci ulti i da ja preživim njegov ulti, to je to. U, brate, ništa bo Helta nismo skinuli, šta je ovo? Sad ga imam, to je to. 1, 2, 3. Tako je, ubijemo. Neću obstajati. A ja mogu, ja, on njega gori, on gori, da. Bravo, ili ko bojicu ubio, aj, malo ja, malo on. Ovaj izgore od mene, brate, ne znam koliko mu je damage to napravilo, ne mogu da vidim. Ali je goreo ko car, brate, ustro se krene da beži. Znači ovdje morate budite, imate čelično muda, znači oni vas udaraju, a vi ne pokazujete da vas boli, nego samo trpite, brate, trpite, jer onaj ko prvi krene da beži, taj u 90% slučajeva izgubi. Ili upadne u vatru, ili ga poduva, ili ovo ćemo kupimo, ovo je top item. Znači, morate da imate čelična. Ko prvi okrene leđa, taj ga duva, taj ga blajva, znači ovo je kao onaj teksaški dvoboj, znači gledaš u oči i čekaš, znači ne potežeš odmah da ispadeš upak i onda kad zazvoni odmah ga, brate, vadiš tako da udaraš. Šta je ovo, Evelyn, Champions, nemam pojma, Champions je kamuflaž, aha, daj bi imamo moć Evelyn, da nas niko ne vidi, mada svi znaju da smo tu žbuno. Jel ovo možda se vidi, nemoš, aha, vidi ga! E, sad si se ispalio, Brende. Brende, sad si ga se ispalio, ubio Brenda, jeste. E, ovaj gotovo. Sad će da gori. Tako, možda bežiš, ali ga pobići nećeš. Nema ti spasa. Tako.
Tako, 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 izgoreo, izgoreo, odličan je ovo, nije loša ovo da gore. Ovo nisam ranije uzimao, sad ću uzimati non stop. Uzit ćemo ovo i ja iskreno više volim me da maksujem. Šta ima ovdje, 20% heal and shield power. Ovo nije loš, ability power ne. Da li da ga rerollujemo ili heal and shield power dobijem? Pa ja ne dobijem nikakve štitove, brati, što je najjače. Sad samo heal power. Ajde, realno, 20% heala na Q. Nije nešto puno, ali opet dobro je, pošto ja sad bacam ono da oni gore. Pa onda aj kao, možda će mi značiti, ajde imamo sad Warwick Galio, da ovdje možda dobijemo Warwicka. Znači samo Warwicka i to je to. Mada ovi smo tukli smo ih već, a Šako je postavio ove govna. Dobro, Mitra stojimo ovdje i to je. Bitno da se ovaj ne pogodi. Aj malo da se ja healujem. To! Tako je, tako je. Tako je, tako, možda me biješ do sutra, prijatelju, ali ti to pomoći neće. Njam, njamno sam ga, kako smo ga polomili. A, jao, prejaki smo. Kako sad kupujemo sljedeći item, ovdje možemo da uzmemo ovo, da budemo još čvrši, još veće mudonje. Znači, sad me neće tako lako moći ubiti niko, jedino od brenda malo sam cviko. Sad ćemo se biti protiv Zeka i Sene 1000000%, ovdje je bitno samo Senu da preživimo. I da je roknemo, ali vidio sam da oni gube nešto nenormalno. Gdje su Zek i Sena? Dobro, nema veze, nećemo to vidjeti. Dobro, sreća, ova mapa je okej, samo da nam Sena ne utekne i to je to, da vidimo gdje. Samo moram pažljivo ulti da bacim i lagano. Da vidimo, Zeda su mi vezali. Samo da me ona ne krlja sa strane i to je to. Aj, sam je firovo. Nisam vidio. Ili ovaj ispogađao. Ajde, ja ću malo da ga udaram dok Sena beži. Aha, viš kao, ona će pucat preko zida, smećerka. E sad! Sad, e sad, ti možda se biješ s nama, prijatelju, do sutra. Kad je ona umrla, to je to. Tako je, mi ćemo se još nahilovati od dobe s tobom. Jel mogu ove da mu firujem ovako, op. Njam, njam, njam. Ćao, doviđenja, GG, well played, get rekt, ja mislim da mi ovo dobijemo lagano. Još sam ja sad dobio ranka pultija. Uzet ćemo novi item će mi biti malo armora, tako je, malo armora, malo damage-a, malo ability haste-a, plus kad mi neko pravi štetu, dobijamo ovaj ignore the pain, i znači ovo bi 2-2 pobjede, duše nisam pobedio svaki put, jednu sam izgubio, ali lagano, ko nas opuca, bog te džina, nemoj tu džine, aj ja, dobijem. Čekam, aha, Brenda, Brenda čekam. Mhm, Brenda. Brzo, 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 brzo. Tako je, healuj se. Tako je. Ovog će isto udariti, mene će udariti. Zed neće moći da ga dobije, ne može. Ne može Zed. Op! Zede! Samo se nahiluj, Zede. Samo se nahiluj, Zede! Jer... Dobro, pobegao mu je, ali ima ovdje. Ima ovdje jedan. Će stići. Ovoga baš smara, ali dobro. Neće stići 100%. Ma da, ubit će ga momu. Ne može Zed ovdje, ne može, ne može. Ja sam znao, vi koliko mi je napravio, ovo mi je napravio true damage neki bolesni, brate, više mi je napravio mumu nego Zed. Šta ovaj buildo, je buildo AP? Au, morat ću malo ability powera da uzem nešto, ovo je magic resista. Sad ako baci Q dobar, možda ga dobije, ali nije ga vidio, ovaj ga iznadio sa Q i to je to. Mora kupiti neki magic resist, recimo, nemamo još para, ajde imamo ovdje. Attacks grant and move speed, ne, remove current items, ne, ability haste, ne, hoćemo da rerollamo. Your attacks reduce cooldowns, ovo je top. Ovo je zonija, ne, ovo ćemo da uzmemo, cooldown je da smanjujemo. I smo dobili za item, nemamo dovoljno, što je s ovim druž, ovaj narasto. Su ovi tanki postali bokte. Baci ulti! Tako je. Tako, ajde malo mene udri, da vidimo možeš li. Jesi li jak dovoljno? Gdje nestade ovaj? Ne vidim te bokte. Tako, tako, ma ne može, nema on damage. Nema on damage da se... Sad kad kupim još spirit visage, pa ovaj neće znati, neće mu biti dobro. Znači sad ću namjerno kupim Spirit Visage, znači Health, Magic, Restability, Haste, Health, Region, to je to, Spirit Visage. I sad ja mi znam mogu da prodam i ovo, 700 mogu, i da kupimo još jedan item, a to će biti ovaj, Blade of the Ruined King. I to će kupimo, daj mi Attack Speed, brže ćemo da udaramo, veći cooldown reduction,
healujemo se, imamo i ovaj lifesteal. Samo odgovara da izgube Amumu i Brand jer su nam oni najteži. Ajde vidimo. A ovi ne mogu da ih dobiju, ne mogu. Brand ako zapali ovog Warwicka, je li bacio ulti Brand? Dobro, bacio je zonju, ulti puca. Da, da, višti šta radi Brand damage, jeste vidjeli ovo? Oooo, ja majko mil. Da, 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 pojede ga. Amumu je AP, ovaj sad baci ovo, pukne i Brand glomi, loži. Ja bi u stvari... isplati mi se čak da bacam ulti odmah s daljine da ubijam Brenda. Iako mi se više isplati da se healujem, ali sad samo protiv njih igramo dobro. Znači onda ćemo prodamo čizme i da kupimo Zephyr. A ako to ne bude baš išlo kako treba, onda ćemo prodati Zephyr i kupit ćemo ovaj Force of Nature. Nadam se će Lux pogoditi Brenda jednom, ajmo Lux. Dobro, čekamo. Čekamo, gde je Brand? Brande, gde si? Gde si? Drž ga. Drž Brenda. Oh, fuck. Sad ga vatam. Op! Tako je! Tako je, bre! Tako je, bre! Bravo, Zede! Bravo, Zede, legendice! Kako smo ga naboli. Kako smo ga naboli, odmah ga je zabolel. Uzit ćemo healtha. Nemo zovde, ima što ovde možda uzim. Uzim ga, ability heals you max 2 health u ovoj bolesti. 300% spell item haste, a to ne koristim. Uzit ćemo da me healuje, vrate. Svaki put kad iskoristim, ono me još healuje na ceo moj heal, na spirit visage, znači na onaj agregat. Znači imam i agregat. To će biti ludnica. Znači ponovo skačemo na Brenda, čim ga vidimo i to je to, pobeđujemo. Krunišemo pobedu. Da vidimo. Gde si imamo? Gde si ovde? Aha! Op! Drž ga! Jo, brate, nije mu dobro, sad se pojede lik. Sad se pojede lik, šta im uradih? Šta im uradih? Razvalih i kao govno, izgazio sam, izvadio sam vas ka slinu iz nosa i bacio, klošar jedni.